Дай ми цигара от един друг. Moram da mi izvadiš džak, vidim da su mi ostali još jedne cigare. Ne znam koliko smo onih izvadili, ja ih ne vidim. Možda ima još neka. Bilo je pet. A ne verujem da smo ispušili pet. Sad lepo kad izađeš, čekaju zeta, čekaju tebe. Ne zanima me, šta majke mi ta priča, boga mi. Znači, ja ne znam u šta treba se zakona, bi ti verovao da mene to ne zanima. Evo, u šta treba se zakona... Najiskrenije ti kažem da me ne zanima, da bi ti malo dopalo do mozga. Pa kako, pogledaj, gledaš ti ovo? Da, i onaj klip izgleda, vidi. O, jebote, da, klip izgleda. Ja sam gledala klip, da, izgleda, vidi. Klip. Kad se sve spoji, uzme i to sve, da. Neću da pričam da nikad jest. Jesi vidio ono za WC što mi je bilo bitno? Si čula da sam bila na prozoru? A kakve veze to za WC, tvoji pokreti, tvoje... Ne, čekaj da ti kažem. Uvijanje pred njim... Ma čekaj da ti kažem ovo što je meni bilo bitno. Mi je ono bilo... Uživanje u telu, vrate, dok sam se ja raspadao, razumeš? A što sam ja tebe lošo uradila? Kapiraš ti? Ja te volim, brate. Znate, ja sam s tim pričao najnormalnije da razjasnimo sve i to je to. Jesi razjasnila ga voliš? Jesi sad svesna? Ja njega ne volim, brate. Uopšte. Mama i tata te čekaju da... Pa mene ne zanima što mani čekaju. Tvoji mama i tata čekaju zeta i tebe, brate, kad izađete lepo. Zašto meni ljudi sve vreme govore, kad vidiš svoje, neće biti s tobom. Razumeš? Ja vidim zašto mi govore ljudi. Ja sam stajala na prozoru i on je nešto rekao. Ja rekao, jo, kaj ja tebe najbolje pitam, hoćeš da piškiš. Tako sam rekla. Nije bilo, jel, hoćeš da piškiš. Kako veze to imao sa svim ovim ostali? Dobro, to je meni bilo bitno. Jako. Toga imaju klipovi kad smo bili napolju, par klipova i sve. Dobro, ono napolju kad ste bili zajedno, ovo mi je bitno ovde što se dešava. Šta pričali sve? Ja sam bio sa mnogim ženama, pa mogu mi uzmo slike kako je bilo do jajba. Pa vidjet ćemo na uspomenama, okej. Meni je bitno ovde, ovi snimci, ovo. U hotelu i ovo, brate, u ovom klipu gde se gledate, gde te zagleda, gde ti, ono, ti neprijatno u rajskom vrtu si se smijela, rekla si kao bilo ti neprijatno, bilo ti to tako. Drve, tu sam se nasmijela kad mi je pričala. On te pogleda, oboje se smijete u rajskom vrtu. Pa sam ja u njega pogledala. Lagala i za to, za sve si lagala. Nenade, sam ja tebi rekla da je nje... Da sam je videla da me ne pogleda, svi da gledam ja u drvo sve vreme. I smeška ti se oboje. Drvo je nešto reklo, smeli su nju mene. Ti si rekao, bilo sam volio, razumiješ, neprijatno mi što uopšte kao stavio. Pa jesi mi bilo neprijatno, ali drvo je postavljalo pitanja. E ti neprijatno je hotelo ovo bilo. U početku jedva sam čekala se završi, ali kad smo pričali najnormalnije, šta ima... Pa šta da si ostala još par dana, šta? Ništa. Šta? Ne bi znala više šta da pitam jer sam sve pitala šta sam imala da pitam. Već drugi dan je ono bilo, ne znam šta. Ne mislimo pitati, ovo je, brate, bilo, vi ste, ono... Šta? Brate, jesi ti mental ili sam ja mental? Brate, ali ti kapiraš da smo mi funkcionisali, pričamo normalno, ovde pričamo šta se izdešavalo prošle 10 meseci. Kako možeš normalno sa bivšim dečkom tako lepo? Ali nima sjebo i sve, ja sam to uradila i pričala s njima najnormalnije šta sam ja uradila, šta je on uradio, da i on nije bio divan. Mijona, kako ti možeš da ubediš bilo koga da mene voliš? Kako? Šta ima koga da ubeđujem? Vidjet će ljudi u narodu pita. Sve. Evo, ne ubeđujem nikoga. Evo, vidjet će sve. Kako narod pita? Narod pita. Kad dođe da narod pita, sa kim sam, da li sam se pomirila, da li sam sa tobom, kako pričam, kako se ponašam, kako funkcionišem napolju sa tobom, kako ne funkcionišem. I to je to. Prosto jednostavno, šta ima koga da ubeđujem? Mijana. A to je najbolje. Pa i tebe su ubeđivali da ti voliš staru i ako si imao ženu, svi na mrežama, svi. Šta da kažemo na to? Da, ja sam govorio uvek, boli me kurac. I mene boli kurac da se mirim i da me zanima, u tom svisu ne zanima me čovjek. Boli kurac, ne bi pričala s njim, ne bi 7 meseci razvlačili priču o bivšem dečku i tebi. Pa da je došlo do ovakvog razgovora na početku, ne bi se razvlačilo 7 meseci, veruj mi. Ne, nego ne bi bili zajedno ti i ja. Molim, zašto? Kako zašto jesam? Ja slep ili jesam slep? Pa da je obavljeno ovakav razgovor da smo razjasnili šta je kome, ko šta uradio, ko je bio fair, ko nije bio fair, ko je bio korektan, ko nije. Da je došlo do tog razgovora na početku, šta to bi znači raskid veze? Jer to znači da se ja pomerila s njima ako smo mi pričali. Da smo pričali na početku. Ovakav razgovor, ovo što ja vidim, da. I to bi na početku značilo pomirenje. Ovo što ja vidim, to je korak ka pomirenju. Ovo. Ovo. Da. Ovo sve što gledamo, da. Mijona, brate.
Ja sam znala kako će to tebi da izgleda sve i sve meni bilo jasno, bez da mi Pritom ti kažeš. Pritom na sve to tvoji roditelji čekaju zeta. Mene ne zanima to. I ti kad izađeš, vi idete u Kragovic, ti, ja ne ti idem, meni brat. Pa pa. Ti ne. Meni pa pa, kao što ste i rekli. 8 dana ne... imaš pa ćeš videti. Imao si 10 meseci, vidjet ćeš i 8 dana, evo. Pa ti možda misliš da god hoćeš. Šta ćeš posle da mi kažeš, izvini. Ako bude kako je kažem, šta ćeš mi reći, ajde. Češ i tad reći da foliram čisto ono zbog narod pita da sam sa tobom. Ajde, reci. Ajde, iskreno. Hipotetički pričamo istinu. Hipotetički, jel ti misliš da sam ja lud i glup? Ne, pitam te. Evo, šta će biti? Evo, ja te pitam. Sam mi odgovori prvo na pitanje. Da bude kao što ja kažem. Šta će onda biti? A kako ti ovo beri dobro? Na koju foru ti misliš? Ajde, sada ti budi realna. Dobro, ti ne možeš da pređeš preko ovoga. Ne, samo ti budi realna. Ne, samo mi reci, ako ne možeš, brate, reci. Neću ti ubeđen da ću kod tebi da ću ovo ono da pričam neke priče. Kako ti kažeš, to je to. Ja ti kažem, ja sam za to. I za svega stojim što sam rekla, za odlazak, za sve. Ja ne mogu, ja ću popušiti, meni tri pakle trebaju. Ja ne mogu. Tako da, ti ako misliš suprotno, to je već tvoje. Ja vidim ovo. Šta vidiš? Do čega je došao? Šta vi? Do čega je došao? Pa? Miona. Pa? Šta to znači? Da ti je prišao, dečko. Da ti je prišao ovom trenutku. Dobro i? Ti meni kažeš, ne bi se ništa desilo, samo da je prišao. Tvrdim. Ja vidim zašto on priča danas. On je to i pre priča. Ne, danas kad je rekao za hotel da sam teo nešto bilo bi. Po svemu ovome što vidim, tako da, deluje, sve ovo. Okej. Jer sam ja poremećen, brate. Ne mogu se uopšte raspravim oko tih stvari. Ne zanima mi to. Naravno. To što naš odnos, taj razgovor izgleda normalnije, to... To stoji na kontu cele naše veze i svega da izgleda normalnije i s poštovanjem, to jeste. I da smo ti i ja u hotelu izgledalo bi hihili hahala. To nema veze s tim. Ima veze što ti s bivšim dečkom tako, brate, pričaš. Razumeš? Ti pričaš, brate, da ti je prišao nož. Pa baš lepo što tako misliš. Da mislim, brate, gledam. Ja gledam. Baš lepo. Miona, ja gledam. Hoćeš šta? Jel ti mene ubeđuješ da ja ne vidim ovo što vidim? Dobro, ja tebe ne ubeđujem. Misli. Evo ne ubeđujem te, neću ti se pravdam. Ja sam svoje rekla i to je to. A, svoje si rekla. Da, ja iza svega stojim. Ja iza svega stojim što sam rekla. Iza čega stojiš? Iza ako menjaš to mišljenje, šta sam ti rekla? Iza čega stojiš? Za izlazak. Ti možeš sad 8 dana da me drndaš na maks. Šta za izlazak? Kako ću, šta ću i da li ću da li me zanima ili me ne zanima. Ne zanima me. Koji su mi se usrali u život, ovde kroz ceo reality, usrali mi se u život, ponižavaju, vređaju, čekaju tebe i sveta kad izađete. I Kiza ni dužan i tekako priča Kiza. Kiza, da. Od jednog vremena je krenuo, ja sam mu rekao da tebe... Pa dobro, znači ne ostaje dužan, šta hoćeš? Ne, ne možeš da porediš. Tvoj mama i tata se... Moj Kiza ne forsira bivšu ženu, niti bilo šta. To da znaš. Jer ti uzela sve što si im ostavila te kupisa. Ne, pričamo sada o ovoj bivšoj ženi. Koga to... To boli kurac, mene ne zanima. Boli me kurac. I mene boli kurac. Ja ti pričam, ne možeš da porediš, brate. Ne možeš da porediš tvoju situaciju i moju. Moj Kiza ne čeka i bivšu snajku. Čeka pa da dođemo, pa da ja idem da razgovaram sa njima negde, da oni mene osveste, ne znam šta. E, ne lupaj gluposti, molim te. Miona, brate. Ne pričaj gluposti. Čekaju tebe i zeću. Šta su meni rekli za Novu godinu moji? Da je tu, da me čeka, da bi je poslao, da je dron. Ne za dron, nisu mi lažem rekli za dron. Šta si uradila, skloni se, on je tu. Pa sam se sklonila tebi, iako sam sve to čula od roditelja. Pogledaj šta si radila svih ovih meseci. Šta sam radila? Jebala mi majku. A sam raskinula? Se povukala tebe? Odgovori mi. Ja mi se smiješ odgovore na pitanje, sam se sklonila tebe? Pa ovde si. A misliš da ću se skloniti? Pa evo, kad izađemo čekaju te mama i tata i zeta čekaju. Šta me briga? Šta imam sa tim? Kako što imaš sa tim? Šta imam sa tim? Evo šta, ja imam sa tim. Kad si uvek pričala, uvek si pričala, meni je bitno, znaš, ono, a onda malo prepričaš da ti sama živiš već 3 godine, da se apsolutno ništa ne pitaju u tvojom životu. Naravno da mi je bitno šta mi kažu. Da te ni ne poznaju na pravi način, da ti dođeš, prespavaš, pojedeš samo. Nenade, naravno da mi je bitno šta će mi reći. Da si malo prerekla. Da mi nije sve jedno da može me poremeti, to sam stalno pričala. Ali svi znamo šta će ti reći, svi znamo sve. A mene to može poremeti, neće biti sve jedno, ali ja sam rekla da ću raditi kako ja želim, brate. Mene su remetili za selidbu, remetili su me i za ovo i za ono. A šta ovi klipovi sve ovo govori da ti želiš? Šta govori? Evo ti bi reci.
govore da se razrešava situacija koja nije morala se razrešiti, da nije došla do Igre istine. Zbog Igre istine objašnjava se sve, konkretno, direktno, sve priča sa svemu što se ovde mesecima pričalo, ko je šta radio, ko je kako postupao. Uz ovakav osmeh, uz ovako opuštanje, ovako ono... Šta je ovodem stegnuto? Šta mi boli dupo? Ja da se plašim nečega, da se tripujem, da li ću ovo, da li ću ono, pa da se kao uspaničim. Si ti videla klip kad si rekli ne brinem ja za tebe, snaći ćeš? Pa da. Čista ljubomora. To je ljubomora. Čista. Gledaj, čista kao suza. Kao suza čista ljubomora. Kao suza. Kao suza. Kako mogu da ljubomoram prema nekom prema kome nosim ništa? Pa to mi ti objasni. Ja ne mogu, ja nisam, ljubomoran jer me boli kurac. Da meni bivša žena kaže ja ću s nekim ovo ono što me boli kurac, kim ćeš ti, ne zanima me ni ti, ni tvoj život, ništa. Nema, sad je do tebe, brate, ja sam odradila što sam odradila. Šta si odradila? To, hotel, zadatak, svadbu, ispoštovala, sve vreme sam se na svadbi smela, kezila, završen zadatak. Završava se realiti za 8 dana. Ovo hotelu zadatak. Niko nije rekao da moramo da pričamo na tu temu. Niko nama nije nametno o čemu ćemo da pričamo. Pa niko upravo to i govorio. To sam rekla. To je jasno kao dan. Ajde unutra, ja ne mogu sedim ovde hladno. Brate, gde ću s cigarom sad? Čekaj. Kad dođemo onog pušionu, anksioznost. Pričat ću ti konkretnije kad budemo, brate, posle kad se završi. I direktni. Meni samo, sad ti kažem nešto. Ja sam, bukvalno, kad mene neko ovako nasilo, pa sad ću da istaram, vidi, sad me ne zanima više. Sad me ne zanima ništa. Šta će ko da kaže, kako će ko da se osjeća, sad me tek ništa ne zanima. Kad se sa mnom tako, kad se ophode tako, kad to rade... Trenira čovjek, ti okrećeš se na klupi i gledaš u njega. Zato što je to bilo kad sam plakala. Vidjela dve zene ovo. I mislila sam da ti si na zidiću tad bio, nisam znala ko je. Da si okej. Tebi ne bluza ni... Ni leka. A za šta je pesma ona od Nikolije? Ne, iako neko...